Ništa, zatvaramo roletne, ostavljamo sve ovdje. Dvije nedlje, budva, idemo. Start. Kalica prvi put ide na put. Kala, si kad bilo prijepolje, ne znamo, pošto ti imaš dragovno dve godine života pre nas. Možda si bila tamo, možda si rodila tamo, ko zna. Ne! Ljudi, krenuli smo pre 3 sata, evo nas na autokomandi. Utakmica, Zvezda, Champions League igraju i mi eto idemo po Tminu koji živi na autokomandi i ima da se vozimo 3 sata opet. Tako da već putujemo za Prijepolje 3 sata. Još smo pokupili Tminu. Kupili smo Tminu, sad će auto nam trošiti mnogo više. Mnogo više. Morat ćemo punimo 2 puta do Prijepolje. Benji upalja svetlo, ne mogu ništa da vidim. Evo, prvo ću ovako. Evo piše ovdje da ima pumpa negde na autoputu Miloš Veliki. Evo je pumpa, evo je. Evo je, stigli smo. Nice. Staćemo ovdje i ima punjač. Ima punjač za električni auto, pa ćemo probamo, iako imamo još 250 km, napunit ćemo ga sad malo da vidimo koliko će nas koštati i eto, koje su cene i koliko brzo punjač. Ajde, idemo kući da piške. E, gdje nam je punjač leva strana, jel? Very nice. Sad. Very nice. Čekaj, sad, evo, stali smo. Znači, ništa piše kao, priključite kabel, okej, okay. Koji je ovaj naš? 50 W, ovo je brzo, brate. Gdje da je stavim? Ovdje? Pa pobeći će ti tako. Neće. Ako ovdje pobegne, umrla je, gotovo. Ajde. Znači ulazi. Da su oči se. Evo. Znači 28 dinara, 29 dinara po minutu. Znači plaća se po minutu. Jel brzo punjenje ili? Pa on, onako, nije toliko brzo kao Tesla. Aha. Super punjač, ali je ono srednje nešto. Tamo je 22, vidiš. Ovaj punjač je trenutno nedostupno. Okej. Okay. Ne radi punjač, ljudi. Kaže, nedostupno. Ja sam u Novom Sadu ovako punio i uspjelo, bilo je malo. Okay. Ništa, ovaj punjač je nedostupno, znači, eto ljudi. Ne jedi to ti mala. Šta vam kažem, nemojte puniti auto. No. Šta je ovo, brate, vi kakve bube? Oskakavce. Znaš što, zamisli krenuo lik na put, vidio da ima ovdje punjač, krenuo i eto, zajebo se i mora spava ovdje. Ide autobus sa druge strane, kao što bi trebao da ide, a 3 autobusa su pretekli sve i stali ispred njega i čekali. Ako mi je ono platio jedno 100 euro, stižemo u Budvu. Stigli smo ljudi, vidi to. Wow, brate. Lepo. Benji, shop right, you're breaking the car. Ljudi, stigli smo u Budvu, jutro su 6 ujutru i dosta je bilo komentara vezano kada će napraviš house tour, jako ajde, sad danas radimo house tour. Vidjet ćete, onako, nije neki luks, ali imamo dobar pogled, što je, ono, da kažemo, vadi, ali eto, čisto pokrenemo sa kuhinjom i ovo šta te pezari, realno. Da. Kako se tako zove na telefon? Jesi, tako. Neko me zove na telefon, moram se javim, sad ću. Alo? Aha, pa gdje si bolan? Šta ima? Šta radiš to? Ne diraj to ništa, to nije za diranje, to je za veliki dečaki. Ovo je inače strahinja vlasnik moje kuće. Imamo vodu. Imamo i slanu vodu. Ej! Nera. Nekaj. Kerovi su tu, svi smo tu. Da pokažem sobe, ajmo. Ovo je Nelina i moja soba. Imamo odličan pogled tamo. I ogledalo. Evo ga Benji. Imamo pogled na zvezde, što je jako bitno meni. Ovdje je tuš. Ovdje je ono, kako se zove ovo? Baba Bo. Ovdje je strahinja soba. Strahinja ima nešto što ja nemam i to je ovo. Wow! Oh my god! Dve sobe ste vidjeli, sad idu još dve. Ovo je Benjeva soba. Nije. Druga. Ovo nije više Benjeva soba. Ovo je slobodna soba, ko god želi nek se javi i možda spava ovdje. Benjeva soba. A Benji, vidi, ti imaš ovo. Ja imam ovo.
Bro! Bro, nije fair, menjamo sobe, ideš ti tamo. Ne. Da, da. Hoću ja da imam ovu rupu. Pa nećeš imati. Imaš WC? Imaš svoj WC. E, šta je ovo? Fuj! Bro! Benji kakiju. Benji kakiju. Ups. I onda napuniš vodu ovako. Napuniš vodu ovako. I onda ispadeš ovako. Dobro, i šta? Idemo. Ja imam isto pogled na zvezde. Wow! Gdje ste vrlo, dajem ti svoj. Ajde se menjam s Benji, majte. I'm not giving up this. Benji, ja se menjam. 50 eur. 100. Šta, dosta? Dosta. 100. To je to, sad ćete te vidjeti living room. Kad gledaš šta je tu, da paziš na čijem. Ovo je living room i sad ajde da vidimo ostali room. Nera, doći. Ovo je inače Benjeva soba ovdje. Pa ćemo ostaviti ovo otvoreno. Pa ću doći da mu pupujem u sobu direkt u krevet. Evo je Nera. Nera, dođi. Dog, ti si jedini pas džukela iz Beograda, Surčina, koji je otišao tako na katamaran ove godine, sigurno. Šalim se, nije. Kako ona život ima, ljudi, vidite ovo. Mislim, kako mi život imamo, realno. Nisam nikad bio na mrežu, stvarno. Ni ona. Dog, vidi mreža. Ajde, ajde, Nera. Ovo je najbolja dnevna soba koja postoji na svijetu. Pogled na more. Tri kučke. 1, 2, 3. Znači ima mjesta za 20 ljudi ovdje. Ona može ovdje da se kupa koga mala. Vidi ovdje, ovo je tvoj bazen. Ti ćeš ovdje da se kupaš. Stavit ćemo ti čepić. Napunit ćemo ovu kadicu. I ti se kupaš ovdje. Hajde. Ajde, idemo. Kako se? Pomaži. Ajde, ne raha, pomaži. Pazi, ovdje imaju svakme koša. Imaš šta lepše od doručka? Od dva na katamaranu. Ne raha, dođemo. Krug. Prođi. Play dead, play dead, play dead, brzo, play dead. Play dead. Play dead, ajde. Bravo. Ti si gore, ti si dobila. Ti si dobila već. Kala se već upišala jednom. I kakila je jedno, Nera, nula. Me and my bitches on my jahta. Flex. Rolex. Kad imaš jahtu, onda nemaš para više da jedeš u restoranu, pa moraš ovako da jedeš. Strahinja odlučila da će proda brod sutra. Tako da sutra već nemamo više broda. Tako je. Njebi ga. Kupio sam goveđi narezak da častim kerove. Došli smo do plave špilje, da otplivamo. Strahinja se raspada, nije spavao 6 dana. Sad sam se probudio. GoPro je tu. Benji, šta kažeš, hoćemo sa kerovima u špilju ili bez kera? Nisam ti kažem boljine. Kala, znaš da plivaš? Nije ovdje, tu odmah nije tu. Dobar, ajde. Ajde, ajde. Ajde. Bravo Kala! Vrta! Vrta! E ljudi! Kako se to radi? Okay.
Sad ćemo da vidimo kako Nera reaguje na lopticu i bacamo je u vodu. I tako. Tako se to radi. Zovi da ti donese loptu. Nera, dođi, dođi. Jako dobar, nije baš bilo jako dobro. I ona sad cvili do lopte. Jeste mali. Mnogo dobro imati jahtu, brod, jebi ga. A ja sam jedini koji ne spava, znači ja i Kalo ne spavamo, a svi ostali spavaju. Amil, film pas. Tu sais que je vais pas mettre ça dans la vidéo. Meni je, ljudi, jako, jako dosadno što svi spavaju, a ja ne spavam. Da li vi isto obožavate ove bombone? Znači, najveće bombone u svijetu. Kao klinac na ovo radi. Sava Savanović. Nešto upera smo, šta radimo? Šetamo, čekamo. Šetali smo bukvalno 100 metara i to je to, idemo da jedemo. Jako smo gladni, nismo danas ništa jeli. Jeste ona jela, ja nisam. Šta? Ja sam pojela dve kriške. Ceo čips jedan spojao. Štiri. Ljudi, ovo je sve predobro. Nismo ni probali, ali znam da je predobro. Jedite ribu. Mnogo je zdrava. Riba je najbolja stvar na svijetu. Znači, jedite ribu. Brate. Jedem ribu. Jedi ribu, brate, brate, brate. Jedi ribu, brate. Ništa, ljudi, Benji je rešio, eto, pošto smo se parkirali tu blizu Perasta, rešio je Benji da će da uđe u vodu. Hajde, Benji, šta čekaš? Kakva je voda? Si pipnuo vodu? Pa dobro je voda. A? Dobro je. Ja ne mogu još nećem da uđe. Hladna? Okej. Okay. Se plašiš? Da. Da? Hajde. Ubaci neku ajku. Sam sad nešto prođe. Ništa se ne vidi crno, brate. Za YouTube? A, za YouTube. Pratite me na Instagramu @fro.dev. Ako ne promeni username. Ako ne promenim username. Ajde. A ne boj odmah da se vada, ajde plivaj sad. Oh, hladno je. Ništa, dajte gas, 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 idemo. Znači, Benji stoji ovdje već pola sata, razmišlja da skoči. Ja mu kažem, skoči, brate, šta? Pa vidiš? Ne znam jel duboko, vidiš? Brate. Pa, brate, jeste duboko mnogo ovdje, nego se ništa ne vidi. I kad skočiš ovdje, moraš praviš ceo krug tamo da bi se vratio, tako da može nešto te napadne do tada. Šta? Ja sam to, šta će da me napadne? Tunjevina? Tunjevina. Može neka... Tako kaže. Tuna. Ajde, bre, skoči. Ne znam, bre. A? Ne znam.
Ne, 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 čudne rane, čudne rane. Nera za malo skočila, brate. Kaka je voda? Ej. Ej, Benji. Još ljudi, probudili smo se. Rešili smo da boat life nije više za nas, pa idemo. Nije ovo za nas. Nije ovo za nas. Mi smo više za mali stan od 20 kvadrata u Budvi nego za ovo. Tako? Tako je. Previše ovo, veliko za nas. Ljuti smo i nećemo više. Dosta je bilo, stvarno. Nije to što nemamo para i sve to. Nije to što sam mislila. Tako se završao naš boat life, pa idemo kući u Budvu. I snimit ćemo house tour tamo, stvarno, sada. Snimit ćeš house tour tamo, imaš će mi jednu prestariju kao sam. Sad to stvarno. Boat life nije za tebe. Ne film parma to. Ljudi, došli smo do auta. Mnogo sam se iznervirao. I to... What is this? Ljudi, ja sam siguran da je ovo došao neki lik. I ovaj... Evo, pogledajte. Opet, kako to izgleda. Kakav smarač. 100% došao lik i pričao s drugarom. Jel ovo folija? Ne znam, ovo proverimo. I uzeo upaljače mi ovako zapalio. Samo da vidi da li je folija. I sad ja moram cijela vrata da menjam zbog toga. Ali vidjet ću sve u sentry modu i naći ću tog lika. Brate, i... moj, nemoj, evo, brate, evo. E, hvala te, brate, hvala puno. A, vidi. Jo, ništa, ljudi, rešeno. Sad mi je mnogo lakše i sad mogu ceo auto presvučiti. Celo auto za ne. Sad mogu ceo auto, hvala Strahinja. Eto, stavio sam ovo u džep. Vidite, Strahinja vozi Teslu, model Benz.